sada i uvek, i uvek ove vekova. Čestivoj veri, ispuni blagi i sve spasonosne molbe, onima koji lepo spremiš ovaj spomen vrše, i daj da se naslađuje večnim dobara tvojih, molitvama prečiste vladičice naše Bogorodice, i prisno Djeve Marije, i svi sveti tvoji, jer ti blagosiljaš i osvećuj sve i sva Bože naš, i tebi slavu uznosimo bespočetnom ocu, sa jedinorodnim tvojim sinom i presvetim i blagim, i životvorni tvojim duhom, sada i uvek i uvekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino, jesi svet, svakda, sada i uvekove vekova. Amin. Gospode Bože naš, prinosimo ti ovu slavu tvoju, primi se milosrdni žrtvu ovu, u svoj nadnebesni žrtveni. Amin.